este znane ka tate nori i na ukršteni hvat tate fosila. Znači, iz mesta ćete probati ovo. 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 To je katate dori. Katate kosa dori je pakrati ukršteno. Znači, odavde. Probajte. Ako ste stajali ovako na liniji, pokrenete mali prst i sve ostale prste i krenete stenka tako da pakar krene na vašu liniju. Skolete stenka, pa onda ovu nogu povučete da on skroz dođe na liniju paralelnu po kojoj je došao ka vama. Znači, ako smo bili na ovoj liniji, kad uradi ovo i ovo, da li vidite, on je došao na sledeću liniju. Gledajte još jednom. Što se tiče katate dori hvata, ovo, hajde, vidite kako je krenulo na moju liniju. Što se tiče ukrštenog hvata, ide ovamo, ka centru, pa gore. Gledajte, još jednom gledajte. Odavde, ka centru, pa gore. Nigde nema da zaboravim ruku. Gledajte, ovde je ruka ispred mene. Kad radi tenka, ruka je ispred mene i kad dođem ovde, ruka je ispred mene. Kad je ukršteno, ruka je ispred mene, ruka je ispred mene i ruka je ispred mene. Nema da ruka ide da lakat beži iza vas. Probajte luku nazad kada vaša ruka ide pravo gore. Pogledajte. To su luku ukršteno. Znači, kada uradim ovo, ovo, da ne vidite kako njegovo telo krene u nazad, u luk. Ja sad odavde mogu da ga bacam. Razumete, jel? Ako njegovo telo ide ovako, on stoji stabilno i što bi pao samo hodno. Morate ga izvijete, znači, tu bi se ukršteno tiče, ovo je. I to je i da vas ne bi odmah udario rukom drugom, ovo pa potom se drugom. Probajte. Ovako on hodi. Zato treba da uradite ovo, a ovde gore. Ovde stoji ovako u luku. I ovde je ovako. I to. Ali vidite, gledajte. Ovako, tu gore, da okrenimo na sad. Ajmo da je katate gori, probat ćete na sledeći način. Tenka. I sad kad odete gore, vaša ruka će da uprati partnerovu ruku. Ne bi ruku pustio. Pogledajte sada kako stoje njegovi prsti. Bacate u smeru kuda pokazuju njegovi prsti. Znači ovako. Da li je? Pravo dolo. Kada držite kini ga ješi, ovako, opet bacate u smeru kuda pokazuju njegovi prsti. I ti. Hajde provajte kako ću izmeru. Ovo treba da uvijate i vodite ka svojoj osi. Međutim, pošto je problem ova druga ruka, partner može da vas udari i zakače ovom rukom i tako dalje. Kada uradite ovo, nećete da vidite. Hajde, uradite. Da odavite. Odavite. Gledajte, kada uradite ovo i ovo, ova ruka čuva vas od njegove ruke, da vidim. Ako je ta ruka bila dole, ta ruka vas čuva ovako. Razumete, jel? Ako je bila ovako, ruka je ovako. Ako je ruka s ove strane, ruka je ovako. Tako da, kad ovo držimo ovako, ne može da krene rukom ka meni. Da vidite. Kad držimo ovako, ne može da krene rukom ka meni. I sad je ovo. I pustite partnera da pati. Znači, ovo uvijete, ovo čuvate i pravite rotaciju, znači gledajte, ovo uvijete, gledajte, iz mesta, pustite ruku, ovo, pustite partneru ruku da ne slomi rotate kosa dolija,
vaše telo mora da se kreće kao latinično slovo U. Znači, pogledajte. 1, 2, 3. Da li ovako smo se kretali? Kao potkovnici. Znači, gledajte. 1, 2. I sad je ovo pozicija za doce. Provedite. Rekao sam da njegovi prsti pokazuju kuda to treba da ide. Znači, vaša ruka pada kao za pokret udeno vaše udno kroz brid, mali prst i lakat. Znači, prvo kroz lakat, pa kroz brid i kroz mali prst. Da vas ne bi zakačio drugom rukom, treba da kvajknete na zadnju nogu. Znači, ovo. Znači, gledajte. Znači, u kretanju je to ovo. Tako da, on nema mnogo vremena ni da kači, ni da udara, jer gledajte ako će padne na vidi tome. Pa ješte sa iste strane. Pogledajte. Njegova ruka i vaša ruka treba budu ispred vas, a njegovo telo iza vas. Znači, kad uradite ovo i ovo, ovo treba bude ispred vas, ovo je pored vas. Ako uradite ovako, da je ovo tamo, ovde onda ne možete ga baciti. Isto i ovde, kada je ukršteno. Morate uradite ovo, a ovo da bude ispred vaše ose, a onda bude tamo. Ne ovako. Ne ovo. Sad je ovo tamo, ono ovo neće padati. Hajde projte. Poziciju ovde, i kad uhvatite ili ne uhvatite, nije bitno. Dok vam ruka ide gore, trebali bi da podignete ovu nogu. Zato što onda tonete kroz tu nogu, pravite korak i bacate partnera. Znači, gledajte. Kada ruka krene gore, dignete nogu i onda kad uhvatite nogu, spustite i ruku. Kada je u pitanju kirigaeši, ukršteni, znači posle ovoga ovu nogu podignete i onda bacite, kad spustite nogu, bacite i drugu. Znači odavde, podignete i bacite.